kao i sve u mom životu, ovo je potpuno slučajno. Bilo je u pitanju potreba da napišem jednu kolumnu, pošto dve godine sam pisao samo o koroni, to jedva nekih pet tekstova, više sam pričao nego što sam pisao. I za moj omiljeni portal Novo srpsko političko miso, koja je objavila onaj tekst o koroni, htio sam da napišem jednu kolumnu o Ukrajini, a onda se stvar otela kontroli, pa je to bilo predugačko za kolumnu, a prekratko za knjigu i spletom nekih, još uvijek ne znam da li svetih ili nesretih okolnosti, to će tek da se vidi, rukopis je završio u Novostima i oni su izrazili želju da to ipak bude knjiga, pa sam ja onda morao da nastavim da pišem dalje i to je na kraju se završilo ovako kako se završilo. Sad vidjet ćemo kako. Otkriva puno toga i ne otkriva puno toga. Puno činjenica, a dozvoljava potpunu slobodu u tumačenju. Držao sam se nekih principa, otprilike kao i u svakoj prirodnoj nauci, da je najvažnija stvar činjenica. I na osnovu činjenica treba da se donose zaključci. S obzirom na ovu situaciju koja trenutno vlada u odnosu na Ukrajinu kao problem svetski, rekao bih da posle virusa korona imamo virus Ukrajine. I mnogo ljudi ostrašćeno i podeljeno imaju mišljenja, a da ne znaju na osnovu čega. Bez nekog utemeljenja i znanja i po pravilu što manje znaš, više si isključio. Onda sam želeo da iznesem puno činjenica, da bar na osnovu činjenica ljudi donose odluku i da se opredeljuju. A šta kažu činjenice? Na čijoj strani je pravda? To će morati ljudi da pročitaju u svojoj, u mojoj, ne u svojoj, u mojoj knjizi da pročitaju. Na to ne bih mogao da odgovorim.